Sve pratioce domaće YouTube scene uznemirila je vest koju je Zoran Đorđević, otac poznatih YouTuberki Anđele i Nađe, objavio. Naime, tokom prošle noći čovek je objavio da su njegove ćerke nestale u Francuskoj. On je u kratkom lajvu objasnio kako mu nema ni supruge Tine, dece Anđele i Nađe, kao i rođake Marije, koja živi sa njima. Rekao je kako im se gubi svaki trag od ponedeljka popodne, te da su svima isključeni telefoni. On je to dokazao pozvavši ih u toku snimanja, a policiju može kontaktirati tek nakon 48 sati, jer je to pravilo u Francuskoj. Zoran je zamolio sve ljude koji nešto znaju da mu se jave na Instagramu, te sve obavestio da ovo nije prank, jer se nikada, kako kaže, ne bi šalio na ovakav način. Anđela je u Parizu, kao što znate, i od 4 sata gubio se svaki trag. Juče ju je dovezao stric. Ona je trebala da upali live u 6:30. Ja sam je pozvao u 6:20 i od tada mi se ne javlja. U 6 sati je Tina izašla sa Marijom da prošetaju kuce. Od 6 sati, a sada je već 10:30. Nikad se nije desilo da 4,5 sata šetaju pse. U 8 sati je Nađa trebala da završi sa masterom. Nije se javila. Ja sam je već u 8 sati i 3 minuta pozvao, ne znam šta da radim, istakao je Zoran, a zatim dodao. Ako bilo ko nešto zna sa Instagrama ili TikToka, ja vas sve molim da mi se javite. Ne znam sa čime ovo ima veze, neću nikoga da optužujem, jednostavno, dece mi nema, zaključuje zabrinuti otac devojaka. Podsjetimo, Anđela i Nađa su devojke iz Požarevca koje žive u Parizu i koje dominiraju balkanskom YouTube zajednicom, a uspeh im je došao vrtoglavo. Sudeći po sajtu, one mesečno od YouTube-a inkasiraju najmanje 5.000 dolara. U središte pažnje su došle kada su izbacile pesmu Ola Ole, za koju je Baka Prase u svom snimku rekao da ima toliko autotuna da je i sam program izbagovao. Između njih je zatim izbio rat, a u sve se umešao i otac Anđele i Nađe, koji je uživo u uključenju sočnim psovkama i pretnjama odgovorio Bogdanu. Na to je usledila njegova reakcija, praćena pesmom Autotune, koja obiluje prozivkama i sočnim vređanjima na račun dve devojčice i njihovog oca.